как? Да. Preskoči. Yeah.
bajk, ne znam ni gde kosi ništa. Umu valjda pasulj, nemam pojma. Dobro, ni ga posekao kako kosi. Evo, posle koliko vremena? Pa ima 2 godine, evo. Kineski kvalitet. A šta ti to nije zategnuto? Šta nije bilo zategnuto? Nije bilo zategnuto kad je puklo. Pa šta je problem? Pa problem je što je sranj. Treba se da zategneš, majte. E, znaš kako sada radiš? Sad za jednu drži, a ovaj drugi drži ovako i kosi, ono. Mora namestiš to. Pa di ovo može se namestiti? Znači da namestiš. Jebate, kurac. Ovo jedino izvadiš onaj deo pa da staviš ovako. Onda će bude kratko. Kako hoću. Uzimo neku sve drugu, ma sranje. Kupiš originalce. Eto, i sad ne mogu prodam trim. Što da ne mogu? Pa ko će kupi ovako? Če ga namestiš, bre? Če ga namestiš, majte?